Prvo, čestitka za kvalitetnu utakmicu. To je prvo, gledali smo dobar futbol po ovom teškom vremenu. Nadali smo se, kad je Milošević postigao gol, da ćete osvojiti bodove, rekao bih, zasluženo. U samom finišu ste primili gol 1-1. Možda i to, kad se sve sumira, može da bude pravedan ishod, ali u nekim situacijama na kraju, ovaj mali sudija koji inače dobro sudio, imam utisak da se izgubio i da je možda to malo podiglo atmosferu. I ti si pravedan trener, gledao si na sat, imam utisak da nečim nisi bio zadovoljan. Ajmo o fudbalu ipak. Pa dobro, kažem, prava prvenstvena utakmica, prava dinamična utakmica. Slatina, videli ste, dobra ekipa, čvrsta ekipa, igraju fudbal. Dosta je to bilo borbeno i ja sam rekao igračima, dok sudija ne svira kraj, nije gotova utakmica. Znači, fudbal se ne igra do 85. minuta, znači fudbal se igra 90 minuta, ali sve u svemu ja nemam šta da zamerim igračima. Dali su, znači, poslednji atom snage, borili su se, kažem, tvrda ekipa Slatine, mi smo tvrda ekipa, znači prava prvenstvena utakmica. Bilo je prilike i na jednoj i na drugoj strani, ali ono što treba istaći, to je što si ti već pomenuo u jednoj formi, a to je izuzetno zalaganje tvojih fudbalera, pod jedan i pod dva. Vidi se igra, vidi se razlika u odnosu na ranije, ekipa više ne luta, vidi se koncepcija, vidi se igra i treba biti strpljiv, ovo ide na dobro. Pa treba biti strpljiv. Ja sam igračima rekao, treba odigrati sve te utakmice do kraja. Ne treba suditi u prva tri kola ili tamo. To u principu treba igrati do kraja, treba biti strpljiv. Imamo igru, stvaramo šanse. To će da golovi će da dođu iz utakmice u utakmicu, kako igraš, kako se zalažeš. Fudbalu, koliko daješ, toliko ti fudbal vraća. Sve čestitke danas. 3 stepeni je sigurno bilo veoma teško. Tako za igru. Je. Da, sve čestitke, idemo dalje. Tako je, teško. Živjeli. Hvala.